Tako da jako je ovaj poželjno ako se bavite znači YouTube-om izbacujete 1080p 60 da imate neki. I zdravo svima, ja sam Duli i danas igramo Euro Truck Simulator 2. Ovo je 292. ili 3. epizoda, ne znam više ni sam. Znači približavamo se polako 300. epizodi. Sada šta će biti tu, bit će iznenađenje, ali bit će nešto što do sada nisam snimao i mislim da će vas dosta iznenaditi. Tako da što se tiče toga, možda će posle 299. epizode da bude zastoj nekih meseci po dva, da neće biti ETS 2 serijala, ETS 2 klipova vezani za ETS 2 serijal, već da će da bude ovaj tura drugih klipova za ETS 2, pa ćemo nakon dva meseca, ako uspem taj klip da snimim, snimati dalje ETS 2 do samog kraja. Tako da eto, ovdje samo da vidim da li mi se snima, da snima mi se dobro. Ništa, znači nastavljamo dalje. Ovdje što se tiče same vožnje imamo granitne kocke, 23 tone za Krajovu, za Balkan Loko, i ovdje imamo dobro sljedeći odmor, bla bla bla, šta ovdje ima. Ništa, znači nastavljamo ovdje dalje. Sad što se tiče vožnje, mi ćemo vidjeti da vozim svakako ovaj, hajde malo i više od ograničenja, iz jednostavnog razloga da bi sve to ovaj brže prešli, zato što u suprotnom ako bi vozili po ograničenju ovaj klip će verovatno da traje preko pola sata, a meni je cilj da traje nekih 25-6 minuta, da tako kažem, zato što snimam sa fotoaparatom i fotoaparat ne može da snima sa facecamom više od 28 minuta otprilike. Dok što se tiče 720p-a, znači može da snima nekih 29 minuta, ono što sam malo pre rekao oko 28 minuta, to je za 1080p kvalitet. A sad što se tiče znači kvaliteta samog fotoaparata nije ništa posebno, ali svakako koliko toliko može da vrši posao. Tako da eto, znači i dalje ovaj, i nakon 4 godine, koliko već imam 4,5 godine, može da tako kažem pristojno da se koristi za snimanje facecama, ne može za neke profesionalne klipove da tako kažem, pa dobro, ne može ni za poluprofesionalne, znači za neku amatersku potrebu, ali svakako može da vrši posao. Dobro, možda bi mogao da se koristi za neke ozbiljnije stvari, ali tu bi već, samo malo, ne, ali tu bi već morao ovaj mnogo vremena da uložim u podešavanje same kamere dosta i pogotovo dosta dobra rasveta da bude da bi sve to ovaj ličilo na nešto, da tako kažem. Sad ovdje što se tiče ovoga, ovdje imamo ovaj dva upozorenja, znači jedno i drugo upozorenje što se tiče autosave-a. Ovo je zapravo bilo iz jednostavnog razloga dobijeno zato što sam ubacivao Mario mapu, pa sam posle opet vraćao i to mi je bilo zbog Mario mape ovaj prisutno. Ovdje znači 22.34, ovdje nije pravio save, da tako kažem, automatski, tako da morat ćemo svakako da se vratimo ovamo. I ovdje ćemo, nećemo da prekinemo, znači imamo oštećenje 51%, mislim što se tiče igrice, kada kažem da ne zvučim ovaj pogrešno. Tako da eto, mislim ja kada pričam uživim se da izgleda kao za stvarnost, tako da ovaj, čisto da razjasnimo to, znači mislim na igricu. E, ovdje znači popravili smo, bila je popravka nekih 47.000 evra, ovdje znači kao što možete da vidite, znači 10.000 evra ovdje što se tiče prihoda ovog posla, nećemo tu nešto da zaradimo, ali dobro, ajde koliko toliko da krenemo. Ovaj, čisto da snimimo neki ETS 2 klip, mislim da je prošlo ovaj, verovatno oko nedelju dana od kad nisam snimao ETS 2 klip, tako da vezano za to, eto čisto ovaj da kažem. Ovdje sada što se tiče prikolice, mislim da vozimo onu damper novu što su bacili kroz update-ove po pitanju ETS 2, inače nalazimo se sada u Turskoj, koga zanima. Tako da eto, ovdje sada dobro prolazimo kroz semafor, dobro ovdje hvatamo zeleni ovaj zeleni talas ovdje što ima što se tiče ETS-a 2. Ovdje prilično smo dobro prošli, inače dešava se nekoliko puta da uhvatim tako ovaj više puta da prođem kroz zeleno, dešavalo mi se, mislim da najviše što mi se desilo 3 puta da prođem kroz zeleno i poslije bilo crveno na četvrtom semaforu, tako da vezano za to prilično dobro po pitanju toga. Ovaj, tu sam imao dosta sreće. Sada što se tiče drugih dijelova, mislim da je bilo plafon do 2 puta da sam prolazio po pitanju samih semafora, mislim da nisam više. Ovdje sada što se tiče samog skretanja, znači imamo samo malo, imamo, ajde da se prebacimo ovamo. Sad ovdje se dvumim da li je što se tiče samog prebacivanja na drugi autoput, da li ovdje zapravo navigacija pokazuje tačno, i sad ovdje mi bismo morali da stanemo.
da li to važi isto i za mene ili ne. Čekaj, to je ista traka ili ne? Da, to je ista traka. A, meni je delovalo kada je suprotna. Jaj, koji seljak. Ništa, dobro, neka ga ovako. 620 km ovdje imamo do cilja. Inače, sada bi trebali, što se tiče cijelog puta, da idemo autoputem. I posle, da, do krajove, tu se iskrcamo i to je uglavnom to. Tako da, vezano za ovo, eto, da kažem i to ukratko. Inače, što se tiče softvera za snimanje, koristim zapravo, gledaj, opet, semafor. Ovo nije realno. Što se tiče... E sad mi stao mozak. Da li sam htio da kažem što se tiče samog snimanja? Znači snimam sada sa Shadowplayom, dobro, ispravit ću u postprodukciji. Znači što se tiče samog Shadowplaya, znači snimam sa Shadowplayom. I po pitanju Shadowplaya, ajde to čisto da kažem, znači Shadowplay jedno vrijeme mi je radio dobro bez interneta. Jedno vrijeme uopšte nije htio da radi, sada radi kako treba, tako da koristim definitivno Shadowplay, kako ga već krstio, tako kaže. Što se tiče samog Shadowplaya, znači Shadowplay je bolji u odnosu na OBS, znači može da kaže ko šta hoće, jeste da OBS ima standardan, tačnije ja standardan, konstantan FPS, tačnije konstantan broj slika pokretnih slika po sekundi, to znači da kada u Premieru prebacite video, ono automatski ne kasni slika za zvukom nakon određenog broja katova, već da sve to ide fluidno i sve tečno, znači nema kašnjenja slike za zvukom, dok kod Shadowplaya kada snimate, da li desktop ili neka igrica, nije apsolutno bitno, nakon određenog vremena svakako kasni slika za zvukom i to mora da se rešava preko softvera za pretvaranje videa koji ima promenjiv broj pokretnih slika po sekundi u odnosu na video koji ima konstantan broj slika po sekundi, znači to treba sve da se obradi taj broj slika. Sad u proseku, ajde kažemo, snima Shadowplay, znači ajde kažemo plus minus koji frame gore dole, znači 60 pokretnih slika u sekundi. E sada jedna pokretna slika koliko zauzima, ne znam koliko stotina kilobajta, pa puta 60, pa puta koliko minut ima 60 sekundi, pa na primjer ako se snima sat vremena klip puta 60, pa sada vi vidite koliko je to zapravo pokretnih slika i onda shvatite zašto s vremena na vreme kada prođu godine, kada publika traže da tako kažem veću rezoluciju da se izbacuje svakako klip na YouTube-u, shvatite zašto imam potrebu da promenim procesor, a možda kasnije grafičku karticu, tako da to je veliki broj slika po sekundi i zapravo mora svakako nakon određenog vremena kad zgazi vreme sam hardware, ajde kažemo konkretno procesor, znači u većini softvera uglavnom prvo se optimizuje da se obrađuje video preko procesora, pa tek posle ove što se tiče grafičke kartice. Tako da eto, tako da jako je poželjno ako se bavite znači YouTube-om, izbacuju tu 1080p60, da imate neki prosečne brzine, da tako kažem, procesor, znači ajde da kažemo za 1080p60 da renderujete, ajde Ryzen 3 3100, ja ispod toga ne bih išao. Znači to je minimalna moguća granica. Šta sam ovdje sad uradio? Vidio budale. Ja si sad zapričao i sad idemo u krug. Jaj, evo 660 ovdje imamo kilometara do cilja, ja zapravo ne znam koliko smo zapravo imali kilometara do cilja. Nema veze, ništa. Dobro, uglavnom, znači što se tiče samo klipa, ajde samo da pauziramo. Ovdje bi svakako trebalo da mi piše što se tiče samog alarma. Dobro, on će da me upozori kada bude bilo, znači još 17 minuta. On će da me upozori kada treba ponovo da pokrenem facecam što se tiče samog fotoaparata. Tako da vezano za to, eto, inače, nadam se da drugima neće smetati što ovako brzo pričam. Žurim jednostavno da spremim sve, da mi bude pripremljeno za ujutru ili popodne. Kada se vratim šetnje i jednostavno da sve to izmontiram, tako da nemam mnogo vremena, tako da gledam što je moguće brže. Ovdje sad imamo nekih 90 dobro ograničenja, ajde stavit ćemo nekoga 110, mislim da će 110 biti sasvim zadovoljavajuće. Mislim da će biti zadovoljavajuće, 10 sati i 50 minuta ovdje imamo do cilja. Ajde, ovdje je šesta brzina, zašto neće dobro oći sad? Mislio sam, bio sam ubeđen da neće da prebaci u šestu brzinu, u stvari je prebacilo. Inače, dešavalo mi se neki put sada mi to palo na pamet, znači da uključim da snima što se tiče mikrofona i da mi ne snimi mikrofon. Tako da neki put to deluje dosta, ali dosta
poražavajuće, da tako kažem, razočaravajuće, ne slaže se to što sam htio da kažem. Vidite ovdje sam umašio, sad ovdje moram, znači do sad bi već bio skoro pa na ulazu u Veliko Trnovo. Sad ovdje se vrtim u krug, ali ne vredi, ne može jednostavno drugačije iz jednostavnog razloga, zato što nije sve prošlo kako treba po pitanju ovoga. Tačnije, zapričao sam se, zamislio sam se i otišao sam skroz u pogrešan pravac. Ja se nadam da sam se lijepo izrazio, ako ne, vi slobodno ispravljajte dole ispod klipa. E, ovdje sad imamo 570 km do cilja. E da, sad sam se sjetio ovo što sam htio da kažem, ovo je što se tiče S tipke, to mi je malo prepobegla misao, ne znam sad tačno zašto sam htio da kažem u određenom dijelu, tačno što sam sada malo prepričao, preko i minuta, ali znam da je to, sada mi došlo na pamet. Dešavalo mi se, ne znam da li ste primetili što se tiče Euro Truck Simulatora 2, da držim, da sam umišljen da držim S za kočnicu, u stvari držim V i tako gledam i čudim se, to se dešavalo u zadnjih nekoliko ETS2 klipa. I gledam i čudi se kako neće da ukoči, u stvari držim gas i onda tek na kraju shvatim da sam da umjesto S sam držao V, tako da prilično veliki fail za mene, ali dobro, šta da radim, 560, ovdje imamo kilometara do cilja. 9 sati i 40 minuta, ovdje je, samo malo, ovdje je naplatna rampa. Naplatna rampa, da li je ovdje naplatna rampa ili nije, vidite mi ovdje prolazimo. Da li je ovdje elektronska? Jeste elektronska, ne moramo da pritiskamo enter, to jeste nije na karticu. A meni se sviđa samo kada je elektronska naplata. Znači samo proletiš bez rampe, dum dum dum, ono ti skenira i to je to. Proletiš pun gaš, čovječe, 140-150. Znači ovdje vaša ukupna težina je 36 tona. Dobro, 36 tona, sada koliko je kamion? Mislim da je kamion nekih 7-8 tona, ne verujem da je više. Dobro, ovdje nam je dozvoljeno da prođemo. Šta je sad ovdje carina? Čekaj, ne znam da li je druga država. Trebalo bi da je carina. A ovdje sada... Dobro, Turska, Bugarska, Bugarska, Pitešti, Krajova. Pa mi prolazimo i kroz Bugarsku. Dobro, Bugarska je sada tranzitna zemlja. I idemo za Krajovo. Krajova je znači jug Rumunije. Tako da vezano za to, eto, čisto da pomenem. Znači, Bugarska je u tranzitu sada, da, ovdje mora na karticu. To jeste, moramo da stanemo, vjerovatno, pa da izađemo, on ne izlazi, mada možda će to kasnije da animiraju. Nema kartice da se ispravim. Znači imamo samo dokumenta da damo, dobro, oni provjeravaju, bla bla bla. Možda ima sada da se ubaci mod da izlaziti iz kamiona, pa svakako oni da... Pa svakako ja šta oni vide, gledate kako sve to izgleda. Sada vjerovatno ima mod za to. Kao u farmingu što možete iz traktora da izađete. Mada što se tiče farminga, mislim da je bolje da su napravili kao Euro Truck, da možete... Samo dok vozite, vozite i to je to, posle kasnije izaberete šta ćete i kraj priče. Mislim ono da se krećete, da izlazite iz traktora, više mi liči na GTA, mislim što su onda nazvali farming simulator, simulacija, da tako kažem, traktora, sada ne znam, vi me ispravite ako grešim, ili u stvari, ajde da se ispravim, ipak grešim, zato što je farming simulator, znači što se tiče same farme, znači uglavnom simulacija i samog igrača i samih traktora, ups, udarali smo malo, da tako kažem, nije kako bi se rekli za traktor, simulator. Kako se kaže traktor na englesku, to se zaboravio. Ne mogu setim. Znam da je kamion trak, a traktor ne mogu setim. Znam da će se neki smijati, ali ne mogu stvarno se setim. 540 km do cilja. Sada nadam se da ne pričam previše brzo, tako da nadam se da će sve to biti. I vidi ovo što je otvoren zadnji deo, ovo je baš dobro što su animirali. Po pitanju prikolica u ETS2, ajde ovdje ćemo stati, idemo ovako, ovim dijelom ovdje sada 50 ograničenje upada, nije ovdje sporo čovječe, ajde ostavit ćemo ovako, inače ja sam sada malo požurio što se tiče ETS2 zato što je sada nekih 12 do 11, tako da se nadam da ću sve stići, znači treba da spremim plafon do pola 12 da imam već snimljeno i da stavim to u folder i da kopiram na eksterni hard disk kao backup za ne daj Bože ako slučajno nešto kliknem, pošto ja sam toliki baksu da se to dešava, verovali ili ne. Da ako slučajno izbrišem original, da u backupu imam da vratim, pošto opet da snimam
ne isplati mi se, opet gubim pola sati, pola sata da se spremim, znači sat vremena i plus otprilike još neke stvari da isproveravam, da li radi mikrofon, da li radi kamera, da li softver za snimanje snima dobro, znači tu računaj, znači levo, desno, još pola sata, znači za klip od pola sata put 3 sata i po da izgubim u toku dana, taman ovaj mogu u toku dana da se prošetam za to vreme, tako da ne isplati mi se definitivno. E sad ovdje imamo 70 km ograničenje. Restavit ćemo ovdje 90, mislim da će moći ovdje da se vozi 90, mislim da ne bi to trebalo da predstavlja problem. Kako mi sada malo čudno zvučao glas. Inače, mislim da sam pre snimanja, da li sam uzeo jednu ili dve čaše vode, tako da nadam se da mi neće pući glas, imamo još nekih 500 km da vozimo i mislim da će to sve da funkcioniše, da tako kažem, kako treba. Ovdje sada imamo 8,5 sati, 8 sati 20 minuta. Ajde, ovdje ćemo staviti u petu brzinu. U petu brzinu on pada ispod 1500 obrtaja, tako da vezano za to sve funkcioniše to kako treba. Ovo je sad Euro 6 motora, ako se ne varam. Sada što se tiče goriva, mislim da je gorivo, da li su isto ubacivali, to mi sada palo na pamet, da imate gorivo različitog kvaliteta za Euro 5, Euro 4, Euro 3 i Euro 6 motore. Znači ovo je Euro 6 motor. Sada za Euro 7, ne znam da li postoji, znam da u igrici ima Euro 6, a u stvarnosti da li ima Euro 7, to ne bih znao da vam kažem. Znači to napišite vi ispod klipa zapravo ako znate po pitanju toga. 480 ovdje imamo kilometara do cilja. I ovdje sada što se tiče, znači ovdje po pitanju autoputa imamo svo vrijeme da vozimo autoputem. Prolazit ćemo kroz veliko Trnovo. Ovdje postoji mogućnost da će biti vjerovatno semafor zbog ove firme ovdje ili ne. Tako da vezano za to, eto, čisto to da kažem, znači što se tiče ovog dela, ovo ništa nije otkriveno. Znači 77% otkrivenosti mape. Inače sad to kad sam rekao, setio sam se, znači ubacio sam Mario map. Znači to vam je zapravo mapa svih kontinenta na planeti. I tu imate znači Severnu i Južnu Ameriku, Island, sada da li ima Grenland i Antarktika, nisam siguran za to. Afrika, Bliski, Daleki istok, ajde kažemo Azija, i Australija. I mislim da je to to što sam nabrojao po pitanju kontinenta. Ako nisam, ako sam slučajno nazvao neki kontinent što ne postoji, vi ispravite da li smo od klipa. Tako da eto, znači sada snimam, u toku snimanja ne mogu da se fokusiram na sve, tako da prilično mi je teško po pitanju toga, nadam se da mi nećete zameriti vezano za to. Ovdje sada imamo 460 km do cilja, 7 sati i 40 minuta. Sad ovdje samo me zanima jedna stvar, to je 90 ograničenje, dobro, ajde stavit ćemo 110, sada za 20 km na čas, ne verujem da ćemo popiti neku veliku kaznu. Znači ovdje je 10.712 evra za prihoda, mi smo 47.000 evra za oštećenje kamiona. Tako da definitivno da sada počinje po pitanju ETS-a 2, ovo mi se ne bi splatilo, to je definitivno. 7 sati 20 minuta imamo da vozimo, sljedeći odmor za 5 sati. Preostalo je 7,5 sati do firme. 5 sati ovdje do sljedećeg odmora, morat ćemo možda da nagazimo i na 120. Malo brže da bi to sve funkcionisalo kako treba što se tiče samog vremena. Ja se nadam da ćemo da uknapimo ovdje ako je 93, 30, 25%, 4, 4, 7 sa 4 da delimo, 15, znači uglavnom 0,75, 450, pa nadam se da ćemo stići, mada opet teško. Teška posla da ćemo uspjeti da stignemo da budemo knap sa vremenom, zato što ovdje ako gledamo 9, ovamo je 4, 2, 6, 6,5 i ovamo teško ćemo da stignemo, znači bit će nekih sat i po do 2. Vremena do firme, a ovdje ćemo biti na apsolutnoj nuli što se tiče sljedećeg odmora, tako da vezano za to prilično će biti teško. Znači ajde, ako stignemo od ovdje do Plevena, pa ćemo vidjeti da se odmorimo, suprotno do Sofije, pre Sofije
ovdje ćemo imati da stanemo ovdje, zapravo smo kupili jednu garažu. To sam snimao klip vezano za to kako da kupite garažu u ETS-u 2. Da se pitanje ja kako da kupite garažu u ETS 2. Kupujem garažu u ETS 2, tako da se ispravim po pitanju toga. Ovdje imamo 560 km do cilja. Dobro, ovdje je sada 90, ja sam stavio da 120, ništa, nekako ovako oko 120 neka ide, jeste da je 90 ograničenje. Vidjet ćemo da vozimo skroz levom trakom, pa šta bude, neka bude. Ovaj, nadam se da neće neko da ide brže od toga, da hoće, bolje da se čute. I koji sam ja bak suzi? Ja čim kažem, bukvalno, ono se desi za neke stvari. A u sebi računamo, ma neće se desiti, ali ipak kažem. Tako da, prilično sam baksus po pitanju nekih stvari što se tiče, ajde kažemo ETS-a 2. Tako da, eto, evo da ćemo sad da stavimo u šestoj brzini. Inače, što se tiče same potrošnje, kamion troši, ovaj... To me zanima da vidim... Ups. Kamion troši 60 litra na 100 km, pa ti nisi normalno. Ovo ne bi trebalo da troši više od 35-40. Ovo je previše jednostavno. Ovaj, vidite, njemu je zelena zona tek nekih 1600-1700 obrtaja. Ajde, kažemo 1700 obrtaja. A uglavnom, kod većine kamiona, znači je na nekih 1500 obrtaja zelena zona. Kod mana je tu na nekih 1700 obrtaja. Tako da, eto. Tako da, mislim da man ima dosta, ovaj, dobar start u odnosu na drugi kamioni. Sada ne mogu tačno se setim koje je vreme bilo za mana u odnosu na druge kamione i koji je tačno kamion odneo dobru pobedu, koji je odneo ovo prvo mesto, ali man sa sigurnošću mogu da kažem da ima dobar start. Po pitanju igrice, sada što se tiče simulatora, sada nisam ubacivao mod za ultra realističnu grafiku i fiziku pa da poredim sa realnim kamionom, tačnije sa kamionom iz realnog svijeta da bi sve to mogao da uporedim pa da vidim kako ovaj funkcioniše. Tačnije koje su razlike, ali što se tiče ultra realistične grafike, fizike, to kada se ubaci, kada se nađe zaista dobar mod. Ajde, otprilike nisam poredio paralelno jedno pored drugog, to sam mislio. Ovo je što sam malo pre rekao. Ali ako gledamo što sam gledao na YouTube-u ranije, i ako uporedimo sećanje sa... Tačnije ja sećanje sa ovim sada. Tačnije sam... da se ispravi, sa modom koji bi zapravo ubacili po pitanju ultra realistične grafike i fizike, ajde po pitanju fizike, mislim da ne bi bile mnogo velike razlike između igrice i stvarnosti. Sada možda će neko da kaže daj Dule ne seri, pričaš gluposti, ne pričam gluposti, imate dosta klipova što se tiče ultra realistične fizike da vidite ovaj na YouTube-u kako su ljudi za kamione uradili, znači za Scaniju, pogotovo za Scaniju ovaj što se tiče same kabine, kako ovaj ljulja gore dole. Znači ono je toliko urađeno ovaj realno da ja ne znam da li uopšte ako bi stavio i kada poredio i snimao reakciju na klip kako poredim paralelno jedan klip pored drugog, ja mislim da bi retko mogli da, ja mislim da bi jako teško uočili razlike po pitanju toga. Tako da eto, mislim ako bi se gledalo da se i grafika plus ispolira i da se tom gledaocu uopšte ne priča da pogađa, da se uopšte ne priča koja je ovaj, koji je kamion pravi, koji nije. Znači grafika da se ispolira, da tako kažem, sa modovima, apsolutno da bude realna. I malo da se što se tiče ovaj softvera za videoprodukciju, malo da se našminka da to sve ovaj po pitanju osvjetljenja bude sve kako treba, znači. I da se pusti ovaj paralelno sa videom, znači da se snimi sve na istoj lokaciji i mapa ista tako da se napravi. Da li se ovdje vidi cilj, ne vidi se cilj. Mislim da se prošli cilj video. Najviše ovo što smo postavili po pitanju samog cilja. 260, samo malo isteklo mi vreme za facecam. 260 km ako se ne varam, tako nešto. Ajde sad ćemo ovdje da stanemo. Ajde sad ćemo ovdje da stanemo. I sada ponovo moram da pokrenem facecam, ali s tim što ću da nastavim ove što se tiče, što se tiče snimanja igrice. Evo ovdje nastavljamo dalje, sada se nadam da će fotoaparat uspjeti da mi izdrži dalje da snima. Sada po pitanju toga, ovaj, setio sam se ovaj, u čemu je problem što ona ne može da snima i palo mi na pamet, znači da može da se izmene neke stvari. Sada obraćam se vama na YouTube-u, možda ima neko ko se bavi tim stvarima po pitanju fotoaparata,
Ako ima, neka mi se javi ili na Instagramu ili dole ispod klipa ili na YouTubeu ako ima sekcije ove što se tiče samih poruka. Napišite, to jeste ja tražim od vas, ako ima neko da se bavi izmenom firmvera, to jeste da tako kažem, softvera koji je integrisan uz, fabrički integrisan po pitanju samog fotoaparata, da li zna da izmeni sam firmver, da ne snima, na primjer, 29 minuta, već da snima neograničeno, tačnije da snima koliko zapravo može memorijska kartica, točnije koji je kapacitet memorijske kartice u zavisnosti koja je rezolucija, zapravo da može toliko da snima i da bude, da tako kažem, sve usaglašeno sa kapacitetom baterije, da može isto toliko da tera koliko mu zapravo može da se napuni memorijska kartica. Znači u principu mogla bi neka 2 sata, meni bi značilo ako bi neko to znao da izmeni. Ja sam gledao što se tiče nekih stvari po pitanju samo malo, gledao sam po pitanju nekih stvari što se tiče, kako se to kaže, što se tiče drugih fotoaparata, znači Sonyjevi fotoaparati pojedini imaju tu mogućnost, znači da odete na određeni sajt, priključite preko USB-a i može zapravo da vam otključa fotoaparat da snima onoliko koliko zapravo imate kapacitet na memorijskoj kartici. Sada vi možete da kupite camcorder, znači oni su otključani koliko imate zapravo memorije, tako da eto, znači uglavnom treba da se otključa, tačnije da se preprave određene linice što se tiče samog firmvera koda i svakako da bude otključan za neograničeno snimanje, tačnije koliki kapacitet memorijske kartice. To ako bi neko znao, znači dobio bi pozdrav u klipu i da tako kažem, mogli bi da se menjamo nešto što ja znam, na primjer, nekom da učinim u zamenu za to po pitanju informatike, ako neko bi znao da mi pomogne po pitanju samog fotoaparata, da se otključa neograničeno, da može da snima, tačnije koliko memorijska kartica ima prostora, toliko da snima, a ne da mi ograniči na 29 minuta i to je to i stalno moram da pokrećem. Mislim, sada zbog toga, sada da menjaš fotoaparat, da kupuješ camcorder, da opet daješ par iznova i da skupljaš iznova samo zbog te jedne opcije, zato što ne može da snima iz cuga, a meni odgovara da snima iz cuga, zato što nekako je mnogo bolje ovako stalno kada se prekine, pa opet se nastavlja, pa opet se prekine, pa stalno gledaj na telefon, nekako je malo zamorno, pogotovo znam kada se snima svaki dan, pogotovo 3 godine kada sam radio, znači to je jako zamorno, bukvalno stalno možeš da prekidaš, nikako ne možeš da pokreneš da snima, znaš bukvalno da ćeš to otprilike da ispričaš za pola sata plafon, sat vremena, a ono da će se snima 2 sata, pa ne moraš da razmišljaš uopšte da li ćeš stići ili nećeš stići, tako da to neki put je malo zamorno, znači najviše je zamorno konkretno da kažem kada se snima, opet da se ponovim svaki dan, znači to nakon nekoliko mjeseci stvarno počinje da ide na živce, znači stalno mora da se pokreće bukvalno, a bez facecama da snimam dosta njih znam da će da ode, dosta njih je verovatno i otišlo u zadnjih nekoliko godina zato što su navikli da gledaju klipove sa facecamom, a jeste generalno gledano bolje da se vidi ta osoba dok priča nego da se vidi zapravo samo ta osoba, tačnije da se čuje samo njen glas, nekako nije to to. Znači uvek je najbolja osoba ta koja snima da se vidi u klipu ujedno i da priča, a ne samo ovako. Može i ovako i da ćuti da se vidi. Opet je bolje na kraju nego da priča da se ne vidi. Mislim, to je moje neko mišljenje sada, vi pišite dole spod klip. Ili neko drugi da priča za tu osobu, da se usaglasi neče drugi glas, to bi jako bilo dobro. Ili da se ubaci neki robotizovani glas. To bi jako bilo dobro. Ovde sada imamo 270 km do cilja, 4,5 sata, ali mi sad bio čudan glas, nadam se da mi neće glas pući, dosta pričam kao navijen. Ajde, ovde ćemo staviti samo malo, ovde imamo 1,5 sata, 4,5 sata, rekao sam tačno da nećemo stići, super, ovde je benzinska stanica, ali me hoće, ali imam sreće. Do krajove, ovde ima da se dosta jurcamo do krajove, nekih 270 km, mislim pošto se meni žuri pa mi deluje da je mnogo, u stvari generalno gledano nije. Znate ono, nekada kada hoćete da požurite, pa iako neće toliko da traje dugo, a vama deluje zato što hoćete da stignete što je pre moguće i onda samim tim ide kontra, da tako kažem. Mislite da nikad nećete stići, kad ćete stići,
generalno gledano nije toliko daleko, nego zbog tolike preterane umišljenosti vama se stvara ovaj doživljaj u glavi ovaj kad će kraj. A kad ovaj ne razmišljate čak i za neke duže stvari u životu koje se čekaju, generalno gledano nekako brzo proći, pa dobro, kad tad stići ću, ne moram ovaj toliko da obraćam pažnju. Tako da eto, to sam htio ovaj da podelim s vama, da li ste i vi jedni od takvih ovaj kakav sam ja, napišite slobodno dole ispod klipa, to bi me zanimalo ovaj da čujem. E sad ovde, samo malo, ajde ovde ćemo stati, inače evo, prošao je najnoviji Renault, ovaj, tačnije Renault Premium, Renault T-Range, kako se već zove, vi pišite dole ispod klipa. Mislim da je ima i naziv Renault Premium za ovaj kamion. svakoga ovaj drugačije oslovljava. I ovde sada imamo 260 km do cilja, ja se nadam da ćemo ovo sve stići, evo sada je 11.6, znači makar do pola 12, gdje plafon do 12, nadam se da ćemo stići. Ovo se odužilo, nisam računao, znači za neke stvari sam se zapričao, ali nisam snimao odavno ETS-2, znati sami da se ovaj, uželim kada snimam ETS-2, nekako tu se najviše, da tako kažem, ajde ispričam. Mislim, ajde, dobro što se tiče live odgovaranje na pitanja, tu se definitivno više ispričam u odnosu na ETS-2. Ali generalno gledano, ovaj, ako gledamo za duže staze, najviše se ispričam u ETS-2. Ako bi gledali po klipu, onda bi definitivno bio live, a ako bi gledali ovaj na duže staze, ovaj za sve ukupno, pošto duže više snimam ovaj po pitanju klipova i po pitanju dužine trajanja ETS-2 nego što snimam live, mada live nisam upalio odavno. Ali ako gledamo statistiku od prilike za ranije, vidite ovdje kako mi ovo čudno izgleda. Ovo isto kao neke pruge pa se provlače bukvalno. Sa strane ste vidjeli ono dijagonalno, kao u stvarnosti ovaj. Prilično ovaj, dobro određeno što se tiče developera. Ovdje sada, ne! 50 minuta. A ne znam da li ćemo stići, nećemo stići. Ništa, mi ćemo morati ovdje sada da isključimo što se tiče sljedećeg odmora. Sad ćemo da uzmemo... Idemo samo igranje. Igranje. Mislim što se tiče igrice, simulaciju umora. Simulaciju umora ćemo da isključimo. Inače što se tiče podešavanja novih u ETS-2, snimaću update video za to. Znam da sam novim članovima i drugima koji hoće taj klip ostao dužan vezano za to. Snimit ću, znači imao sam ovaj... dosta vremena što se tiče odmora od svakodnevno snimanja po pitanju ETS-2, a i ujedno, nisam se u potpunosti odmarao, nego sam snimao šta ću dalje, da tako kažem, a i ujedno sam morao da odmorim, jednostavno da ne bih znati sami šta, da nisam, znači ne bih, da nisam se odmorio, ne bih bio živ, znači zaista jako iscrpljujući svaki dan, ovaj, čak i ako se radi po 4-5 sati, bukvalno jako, jako iscrpljujuće, bukvalno, pošto bukvalno ja ne znam da li sam i jedan dan imao odmora da baš ništa nisam radio što se tiče ovaj YouTube. Ajde, ako ne snimam klip, opet sam bukvalno na YouTube odgovaram na komentare drugima, pomažem drugima i oni pomognu meni, da tako kažem. Tako da eto, ovaj, ako ne snimim klip, opet u toku dana provedem sigurno jedno 3 do 5 sati na YouTube-u. Mislim, provodio sam ranije. Tako da eto, tako da dosta mi je ova ideja prolazilo kroz glavu, sigurno je za ovaj neke 2 do 3 godine od kad nisam aktivno snimao, prošlo nekoliko hiljada ideja, možda, pa ajde kažemo 3 do 5 hiljada ideja kroz glavu, znači dosta ideja prošlo, dosta stotina ideja se polako slaže na svoje mesto, tako da se nadam ovaj da ćemo u budućnosti da nastavimo i dalje kako smo snimali do sada, tako da vezano za to, eto čisto to da pomenem. Nekih 50 do 100 ideja, otprilike oko 100 ideja sam zapisao. Sada što se tiče Amerikana, razmišljam da li da nastavim da snimam drugu sezonu i treću, ili da li da snimam od početka do kraja kao Euro Truck Simulator 2. Tako da eto, po pitanju toga, prilično bi mi dobro došlo ovaj, po pitanju ATS-a. Užiš, šta je meni ovaj? Po pitanju ATS-a. Ovaj, dobro bi mi došlo ovaj, da možda ipak ne bude po sezonama, nego da bude da snimam kao ETS-2. Tako da mislim da bi dosta dogurao po pitanju napredovanja samog profila. Sad ovdje imamo 180 km do cilja. Ovdje smo isključili što se tiče ovaj, sljedećeg odmora. Tako da vezano za to, eto čisto opet da pomenem.
Inače, što se tiče, znači, dodatne navigacije, što se tiče modova, to nisam zapravo ubacivo, tako da vezano za to nadam se da mi nećete zameriti. Ovdje svakako imamo 170 km do cilja. 170 do cilja. 160 otprilike, tako da se nadam da će to sve da funkcioniše kako treba. 2 sata i 40 minuta ovdje imamo. Ovdje sad, dobro, 2 sata i 40, ja se nadam da ćemo stići, da neće to predstavljati problem. Šta je ovo? Ovo kao za gas ili šta već? Zašto je ovo? Gdje se mi nalazimo sada? Mi smo u Bugarskoj, tačnije na severnom dijelu Bugarske. Evo smo ovdje blizu Srbije, čoveče. Pa da, ovdje ćemo da prolazimo blizu Srbije. Ovdje mislim da je Zaječara, blizu Zaječara. Da li će da se vidi Zaječara ovdje, ne verujem. Znači, ne znam da li je ovo ravničarski deo, baš toliko. Da je kao u Vojvodini ili ne. Pa dobro, ne deluje mi baš da je toliko baš ravno kao u Vojvodini, a šta vi mislite, napišite dole ispod klipa. 150 km ovdje imamo do cilja. Inače, pisala su imena, sada mi je to palo na pamet, znači pisala su imena i srpskih gradova. Ako se ne varam, mislim da je bio Beograd. Ranije kada sam prolazio, mislim da sam vidio, ako se ne varam. A ako se varam i ako mi se učinilo, vi se... Vi mi ispravite dole su pod klipa. A ne vredi, ne mogu u potpunosti ovaj da kažem nešto da ne pogrešim, znači jednostavno je nemoguće, bukvalno, znači snimam i igram i ujedno da pričam. Jeste ovaj dosta zeznut, ima dosta komandi po pitanju ETS-a 2, znači nije baš tako lako. Ovaj, svako ko misli ovaj, ups, svako ko misli ovaj da lažem ili da ne pričam istinu, slobodno neka, slobodno neka proba sam ETS 2 i vidjet ću čemu pričam. Ne mora ni da igra, ja ne moram da igra ovaj što pričam. Ne mora ovaj ni da snima, ni da komentariše, samo neka igre sa istim komandama kao što ja igram, pa će da vidi ovaj da nije baš tako jednostavno. Inače, što se tiče ovaj igranje ETS 2, dobio sam ranije dosta dobrih komentara po pitanju ETS-a 2 i za to vam se zahvaljujem. Dosta njih su ranije pohvalili po pitanju vožnje u ETS-u 2 da dobro vozim. Znači, tada sam se dosta trudio da po pitanju same vožnje bude dosta bolje u odnosu na sada, sada baš i ne toliko. Znači, dobro, treba ovaj koji dan da se uhodam, da tako kažem. Možda kada bi streamovao ETS 2, možda bi ovaj dosta se posvetio tim da što realnije vozim po pitanju ETS 2. Mislim da bi to bilo mnogo bolje i mislim da bi vam se svidjelo. Neki put, što se tiče po koje epizode proleti, da neki put malo i vozim i kao u GTA, da tako kažem, ne vozim baš kako bi trebalo da se vozi po pitanju ETS 2. Ali dobro, ovaj, šta ćeš, ne može svaka epizoda da bude savršena. Ovdje imamo 90 km do cilja. E, ne može ovo lako da se zustavi. Koliko ovo ima tona? 23 tone. Pa dobro, nije baš lako. Kaže, naša mušterija očekuje isporuku što pre za 1.53, koliko ovdje imamo vremena. Ja se nadam da ćemo stići 1.30, 23 minuta, znači oko 20 minuta prilike. Tu bi trebali svakako da stignemo i tu bi svakako trebalo da funkcioniše sve kako treba. Ovdje imamo neka 90 km krajova. Ovdje sada imamo, ovo je granični prelaz. A čudno, vidite, što se tiče graničnog prelaza, ovdje nemamo... Google me obaveštava da treba da spam. Google aplikacija. Ovdje ovaj, nemamo granični prelaz, imamo granični prelaz, ovo je vjerovatno što se tiče Bugarske ili Rumunije. Znači uvek uglavnom treba da se ima što se tiče jedne države, pa posle kog kilometra ili desetine kilometra ovaj granični prelaz što se tiče jedne države pa druge. Ovdje mi deluje samo da je na jednom mjestu kao granični prelaz između jedne i druge države, između jedne i druge države, to je uglavnom to. Tako da to mi je prilično čudno. Ovdje sada što se tiče samo goriva, tu nemamo ništa. Da stavimo ovdje 70, 80, 90, mislim da će ovdje sve da funkcioniše kako treba i mislim da će ovdje biti jako, jako dobro. Ovo đavo, ja sam mislio da će trajati pola sata, traje više neki ide u đavola, ovaj... Iskomplikovalo se zbog nekih stvari, zato što nisam ovaj vodio računa po pitanju same priče, znači zapričao sam se previše. Ali dobro, to smo sve ispeglali i stigli na vreme, da tako kažem. Mislim računao da snim iz dva dela, mislio sam da će biti 25, 6, 7 minuta plafon.
Tako da vezano za to, eto, čisto ovaj da se ispravim. Za to sam ovaj se preračunao po pitanju toga, tako da vezano za to jako mi ovaj krivo zbog toga, ali šta da radim, jednostavno ETS 2 možeš da snimaš te možeš da snimaš. Ovdje imamo 60 km do cilja, ovdje je 1 sat i 1 minut. I ovdje, ajde sad ovdje 60 ograničenje, ne mogu da ga vozim 60, vozit ću ga ovdje 90. I ovdje sad što se tiče samog cilja, vidite ovdje mi cilj dosta udaljen, kao da ima preko 100 km, majko mu ima 60. Jako čudno. Dobro, što se tiče prikolica ovih firmi, ove firme, to smo do sada već vidjeli, to nije ništa novo, to je bilo još od Going East DLC-a mape, možda i pre Going East, ja mislim da je to bile, možda je VGCC koja je već firma, to je skraćenica ako se ne varam. Ovaj, mislim da je to bilo još od Euro Truck Simulatora 2 bez jednog DLC-a mape, znači sada što se tiče DLC-a mapa, znači prvi je bio Going East, ako se ne varam. Drugi, posle, kasnije, mislim da je bila, ako se ne varam, Skandinavija. Kako mi čudno glas zvuči. Skandinavija, drugi DLC, pa sad posle kojim redom ide, ne mogu baš u potpunosti da se setim. Dalje je bilo, ne. Dalje je bilo, ovaj... Treći... Ove što se tiče baltičkih država. Četvrti Italija, peti Francuska. Šesti... Ovaj sada što ima Road to the Black Sea DLC. Sedmi Iberija. I... Osmi mislim da je... DLC Rusije. Sad ovaj novo što su izbacili, ako se ne varam. Tako da vezano za to, eto. Znači, obavezno morao sam ovaj... To da pomenem i taman poslova i da neki zostavim DLC mape. Da se ne setim. To bi bila jako velika bruka za mene, mislim igraš 7 godina ETS 2, gdje crni da se ne sjećiš toga. Ovo ispada kao da nikad u životu nisi igrao ETS 2. Znači što se tiče achievement u ETS 2, znači za achievemente piši mi šta sve treba da uradim, ne moram da se mučim, mislio sam da moram ovaj da se mučim, da istražujem ovaj otprilike, ili ne bi istraživo, znači vozio bi ovaj vremenski otprilike ili bi probao nešto ovaj... Vremenski da radi konstantno, pa bi mi se otključio ili ne neki achievement, ali tako bi se namučio. Međutim, ne moram da se muči svakako. Piši mi šta sve treba da uradim u igrici za taj achievement ili koliko sam procentualno oslobodio taj achievement. I koliko mi još fali procenata da bi u potpunosti oslobodio ceo achievement. Tako da, eto, po pitanju toga, znači imam sada nekih 37-38 od... Kako se to kaže? Od 81, oni su dodali još dva achievementa. Koje ja nisam pratio, koja su po pitanju ETS-a 2 i to se stalno dodaje. Ja se nadam da neće biti ovaj 100 achievementa po pitanju ETS-a 2, ali ne znam kada ću sve to da oslobodim, znači to će bukvalno da se utrostruči. Sad po pitanju mape, znači verovatno bih imao da nisam kupovao DLC-eve mapa oko nekih 90% otkrivenosti, sad je to palo na 77, nakon 7 godina. Međutim, kada kupim Iberiju, to će biti verovatno oko 60-70. E sada ja sam ubacio i Mario mapu, to je mapa cijelog svijeta i tu se svakako sa 77 nakon 7 godina igranja palo mi na 22% otkrivenosti mape. E sada vi možete vidjeti koliko je to zapravo, to je jednostavno nenormalno. Tako da ja sam se ovaj našalio po pitanju ETS-a 2 da ću do 2040. godine da snimam, mislim neću snimati dotle, ovo završavamo za godinu dve plafon. Tako da eto, znači treba nešto drugo da se snima, bukvalno nešto drugo se radi na YouTube kanalu, ne da bude stalno i monotono jedno te isto, da me misli ljudi da sam ovaj toliki bolesnik ovaj, da snimam cijel život igricu jedno te isto. Ovo što se tiče serijala, znači ogromna igrica po pitanju samih nivoa i po pitanju samog prelaženja i zaista zahteva jako mnogo radi truda, ovaj, pogotovo ajde da kažemo što se tiče samog snimanja, još ako i sa facecamom hoćete. Ovaj, mislim da sam imao web kamericu, mnogo bi lakše bilo. Tako da vezano za to, ovaj, da sam streamovao, verovatno bi za 3 do 4 godine završio. Znači svaki drugi dan stream sigurno bi završio. Ali tu bi postao jedan jako veliki problem za to što bi kanal bio prenatrpan ETS-om 2. I onda bi verovatno dosta publike otišlo. Znači ovo će neko da gleda što se tiče, na primjer, nekih stvari vezano za
tutoriale, znači vezano da li za Windows, Linux, apsolutno nije bitno, ili tutorial za nešto drugo, ne mora za desktop, samo da pokazujem, nije to tutorial. Tako da, eto, pa na primjer neke stvari za Android, ja sam uglavnom tip osobe koji voli da snima raznovrsan sadržaj. Nisam za to da uhvatim se samo jednog pa da snimam to, mislim, može nešto da mi bude omiljeno po pitanju ETS-a 2, samo, na primjer, da imam, na primjer, omiljenu igricu ili omiljene igrice, ali ne samo da uhvatim samo jednu igricu da teram tako da snimam i ništa drugo, bukvalno samo ove dve igrice da uhvatim da snimam i ništa drugo da ne ubacujem novo na kanal. Mislim, to ajde možda i ako sam nekad radio, ali da bude za kratko vreme, ali ne bukvalno stalno tako da teram, mislim. Mene bi to iskreno smorilo, ja uvek volim da ubacim nešto da bude raznovrsno. Znači, malo što se tiče igrica, malo što se tiče računara. Tako nekako, ne postemi mozak, da tako kažem, monoton. Znači, stalno jedno te isto, igrica, jedna, druga, stalno jedno te isto. Ja ne znam kako neko to može, mene barem, da tako kažem, smori. Ko može, da tako kažem, svaka čast, nemam ništa protiv. Ovdje, znači, dogurali smo 1227 XP-a plus, tako da eto, znači, odmičemo polako, ne možemo baš za jednu epizodu, retko kada možemo da odmaknemo ceo nivo, da tako kažem, znači, dosta je teško. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, hvala vam što ste gledali i vidimo se.